1. maj je 2005. Nedelja je i Uskrs je. Dogovorio sam se s Slobodankom Pantić da se nađemo da bi obišli Boška Drvića. Ja mu nosim neke namirnice, mislim da mi ona nosi nešto od hrane već, a pokušat ćemo da ga ona pregleda ako bude htio to da dozvoli. Evo, to je Slobodan. Mogli su mi dobro sve. Gdje si ti uputio? Uputio sam se kod Boška. Sački, idemo i mi sa tobom. Evo, tu smo znači kod Česme. Tu nam je doktorka. Moramo spasiti glavnog pisara Nebeske radionice. Jer je u vrlo glavnom stanju. Boško! Stavi žicaru neki koč. Evo zmije. Evo jebo se zmije. Ti ponela protiv otrova. Kad idu prvo dana. Evo ti je od doktorci i od mene. Ovo ti je doktorka, da. Palac mi ima tu promizljena rada. I od 1 do 5. Palac mi ima 3,5. 3,5, 3,8. E sad, ja sam ponovo previo. Čim je previo? Aloja gel, koji se u stvari pije. Međutim, meni je to sjajno. I onda mi se desilo da mi se prospeke. Znate ovdje. E sad, ja sam rekao Nediću, i upravo pre vašeg dolaska razmišljao sam da učinim 4 sukcesivna udara. Pomoću melema na to i da ove meleme spojim sa brašnom. I onda ću staviti Bole, izvini samo sekundu. Znaš ne bi bilo loše da ti pogleda to doktorka, a mi ćemo siđemo dole. Iskreno ću ti reći. Bojim se njenog nalaza. Bez uvrede, gospođice doktorice, što nosite na očama. Rana je potpuno čista. Evo, to super. Pogledajte, rana je potpuno čista. Ništa, mi silazimo dole. Evo mi dole. Pazi gdje, gospođice. Neka idu prvo ove dane. Znači sad, Slobodanka pokušava da ga ubedi da pokaže tu ranu. Da bi vidjeli šta je u pitanju. Možda je nešto bezazleno, što može se izleči, a što može da ode na gore. Nadajmo se da je htio da je pokaže da nije zagovarao i tako da već ko što Boško zna. Sad ćemo vidjeti šta je bilo. Ne mogu ja sad da se popeljem gore. Dobro, ja mogu da hodam, ali verujte, usporeno. I a mogu vam reći, s ovim ste me iznenadili, moguće ovo da samo ovo učinim, gledajte, ovo da učinim. Pa vidjet ćete. U bukvalnom smislu, i mogu vam reći da nisam znao, ali promrzline su gore od ikena. Gledajte, samo je trebalo... Je li pokazao nogu? Samo je trebalo da uzbacim ovo sa kauča i da povučem noge ispod pokrivača kad je bio na jaku.
Je li bole, koliko si vremena tu, koliko ležiš vremena tu? Pa, ako se računa sa prekidima, a meni kažu ove moje dolaznice da od druge polovine januara sam neprekidno. Znači ležiš tu non stop? Da, A sad mi reci, šta si radio, gdje si ti uganuo nogu ili šta, nisam te... Ne. Ja sam, noga mi je promrzla, pala, naročito, i malo je desne noge zapala, sasvim malo jer je bila na desnoj nozi ta kitava, I ti tu ležiš, znači non stop 2 mjeseca već? Pa 2-3 mjeseca s tim što sam ja ustajao. Slušaj, hoćeš da te vodimo kod lekara? Ne, lekari su mene lečili, pa zna se posljedice lekara. Kad ne mogu najobičnije nešto da izleče, onda to... A reci mi, kako da ti pomognemo, šta radimo, šta ti treba? Meni treba zavoj, treba mi mast protiv promrzline, treba mi suva hrana, crni mrz naročito, njega obožavam. Imam nameru